Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubači, bit ću sa vama do 18 sati. Nacionalna nedelja mode obeležena je u Novom Sadu. Publika je, pored ostalog, imala prilike da vidi i revije 10 domaćih dizajnera koji su svoje kolekcije predstavili na Sicilijanskom Fashion Weeku u avgustu. Kako sve proteklo, razgovaram sa Svetlanom Horvat, predsednicom Serbia Fashion Weeka. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Dobar dan i bolje vas našla. Evo, konačno smo se vratili tim nekim manifestacijama sa publikom. Mi znamo da modne revije i Fashion Week jednostavno nema tu svoju pravu energiju kada je bio online. Kako je sve proteklo? Fantastično, zaista prezadovoljni smo svi u organizaciji. Teško je bilo posle dve godine ponovo se pokrenuti i napraviti. Nekako nam je sad sve teže jer smo se valjda opustili ove dve godine digitalnih formata. Ali zaista smo presrećni da smo se ponovo vratili uživo i da ponovo u pravom smislu postoji Serbia Fashion Week. Prva ta revija je bila održana prvog dana u muzeju, je li tako? Tako je, bilo je u muzeju Vojvodine čarobno, divna atmosfera. Ono što su komentari svih gostiju sa kojima sam ja pričala jeste da je fantastična sinergija napravljena prostora i dizajnera. Otvorio je Merik François, kreator visoke mode i kostimografi iz Pariza, istovremeno potpredsjednik Serbia Fashion Weeka. Otvorio je Merik, izabrao je svoju divu za to veče, to je bila naša srpska diva, Slađana Milošević. Divna kolekcija visoke mode sa jako lepom dekoracijom koju je Merik pripremio u prelepom ambijentu Muzeja Vojvodine i to je nastavak naše saradnje sa, već radimo dugo sa Muzejom Vojvodine, razno raznim projekte. Evo, kad se slažete, da za početak pogledamo kako je izgledalo otvorenje. Sa zadovoljstvom. Serbia Fashion Week deo je projekta Evropske prestonice kulture 2022. godine, a od svog prvog izdanja u jesen 2013. godine ima internacionalni karakter. Veoma je značajna ova manifestacija, meni je drago da sad je već ovo i punoletstvo. Serbia Fashion Week i ovim večerašnjim, odnosno nedeljom mode u gradu Novom Sadu pokazuje zaista da je zauzeo lidersku poziciju, zapravo je najveća manifestacija, modna manifestacija u jugoistočnoj Evropi, što čini naravno ponos svih Novosađana, ponos Autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije, zato što smo se zaista pozicionirali ovom manifestacijom, sada već tradicionalno, na lidersku poziciju. Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama tradicionalno pomaže ovu manifestaciju, zato što smatramo da je zaista od izuzetnog značaja za čitavu našu kulturu, pre svega za dizajnere, za naše domaće autore, kreatore, koji će predstaviti na ovim revijama, kao i svake godine svoju kreativnost i svoja dostignuća. Naravno, uz to moramo spomenuti i brojne goste koji su godinama nastupali na našim modnim revijama u okviru ove manifestacije, što takođe zaista jeste veliki doprinos i našim modnim kreatorima u odnosu na razmenu iskustava, ali samim tim i na zaista sjajnu i bogatu modnu scenu koju Srbija ima. Nakon skoro dve godine pauze izazvane koronavirusom, publika je sada u prilici da modne revije ponovo prati uživo. Svi smo se jako želeli, mi smo radili vredno ove dve godine, bilo je tu puno online konferencija. Serbia Fashion Week je digitalno organizovan, dakle radilo se sve vreme, ali ne možete vi čaroliju mode i čaroliju umetnosti osjetiti preko ekrana, nije to zadovoljstvo i nije to taj osjećaj. Dakle, jedva smo dočekali i prosto, evo večera se otvara i ja prosto ne verujem da zaista se dešava ovo i da zaista živo radimo posle dve godine. Prvo veče i spektakularno otvaranje Nacionalne nedelje mode sinoć je u Muzeju Vojvodine obeležila revija francuskog dizajnera visoke mode Emerika François, koji je dobro poznat srpskoj modnoj publici. Specijalni gost talentovanog francuskog dizajnera bila je slavna rok princeza Slađana Milošević. Evo, videli smo da je bilo veselo, da je bilo puno dobre energije i mi ćemo kasnije prikazati čitavu reviju, ja mislim, Emerika François. Kako ste vi bili zadovoljni? Ja sam bila jako uzbuđena i jako srećna da idemo uživo, konačno vidim manekene, šminkere, frizere, ponovo što se osjećamo živi, jer manifestacija kakva je Serbia Fashion Week, prosto treba joj uživo doživljaj. Ne možete, ono što sam rekla, ne može umetnost da se doživi preko ekrana. Dakle, mi smo dve godine gledali digitalne Fashion Weekove i Serbia Fashion Week je rađen digitalno, ali smo i sve druge Fashion Weekove kolekcije gledali digitalno. Nijedna nedelja mode nije radila živo. Tako da je
zaista to bilo, jeste to lepo vidjeti nove kolekcije i vidjeti dizajnere šta su novo pripremili, ali nije to taj osjećaj. Kad vi sate provodite pored ekrana i gledate kolekciju za kolekcijom, kolekciju za kolekcijom, a ne možete da osjetite taj duh vibe. Oko, da, vibe, tu čaroliju, prašinutu, zlatnu okolo, to nije to. Tako da bila sam ushićena stvarno i jako srećna, to se vidi iz prilog. A nekako smo mogli lepo da se obučemo i da se doteramo, toga smo bili lišeni neke dve godine. Tako je, baš smo se svi opustili, svi smo u casual garderobi stalno. Konačno, evo povoda. Morali smo da se lepo doteramo, da se obučemo i da pokažemo sopstveni styling svako od nas. Evo možemo da pogledamo, ako se slažete, još delić atmosfere sa tog prvog dana Serbia Fashion Weeka. Mislim da su tu i izjave nekih slavnih ličnosti, pored ostalog i Slađana Milošević. Evo, čuli smo ovde svašta. Čuli smo da je i Slađana Milošević, ali i Emerik Fransoa su bili oduševljeni prosto tom sinergijom koju su zajedno stvorili. Kako je došlo do te saradnje? Zašto ste se baš odlučili za Slađanu Milošević? Zato što je Slađana apsolutno kompatibilna sa Emerikom Fransoa. Dakle, neobični su oboje, imaju svoj izgrađen stil, jak pečat umetnički,
svako u svom polju. Dakle, mi smo ih spojili sa željom da se oni prepoznaju. Oni ne da su se prepoznali, nego je to jedna tako dobra saradnja bila. Mislim da će oni nastaviti tu saradnju. Zaista su toliko lepo radili i evo, Slađana danas baš se javila telefonom i dalje je pod utiscima i jako je srećan da je bilo deo te priče. Ali pričat ću ono ovih dana dosta, čini mi se po mediju. Evo, možemo i da prokomentarišemo ovo što je ona rekla, to je da se njoj dopada što je sve drugačije i što su frizure drugačije i što je ta kolekcija drugačija, a da devojke sada nekako se boje da izađu iz tih klišeja. Šta vi mislite o tome kao neko ko se bavi modom? Mislim da se devojke ne boje. Ne, mislim da nije to slučaj. Ne vidite tu uniformisanost na ulicama kada se pojavi neki novi trend? Pa sve manje. Pre 10 godina kada je počinjao Srbija Fashion Week, zaista je Novi Sad bio uniformisan. Sećam se tada je došao prvi put Donald Potar, direktor Jean Paul Gaultier modne kuće, i rekao mi je jao Svetlana, svi nose farmerice. Svi su isto obučeni. A onda kad je došao posle 5-6 godina, rekao je, ovo se baš osjeća promjena. Znači, Srbija Fashion Week deluje ide edukativno. Mislite da je Srbija Fashion Week uticao na tu promenu u stylingu? Sigurno. Novi Sad je, dakle, grad domaćin 5. najveće nedelje mode Evrope, Srbija Fashion Week-a. Dakle, Novi Sad to sigurno neprimetno pomera granice i u stilu i u modi i u svemu što se tiče modne umetnosti i uopšte i komercijalnog dela oblačenja. To je sigurno, to nije napadno, ali se to dešava, te promene se dešavaju iz godine u godinu, jer ako Srbija Fashion Week deluje na razmišljanje o modi na teritoriji cijele jugoistočne Evrope, onda sigurno na grad naš najviše deluje. To drugi primećaju. Naravno, nego mi nemamo u Novom Sadu toliko nekih prilika gde mi možemo da nosimo tu visoku modu. Tako da mi smo prinuđeni nekada da nosimo džins. Jesmo, ali sada se ono drugačije i kombinuje i mnogo smelije i negde se vidi individualnost. Zaista, u stylingu, ne mora u garderobi, ali kada se vidi u stylingu, znači da se granice pomeraju. Evo, možemo, ako se slažete, da pogledamo još malo revije Amerika Francoja.
ove godine ste imali podršku grada Novog Sada, ali i pokrajine, je li tako? Tako je. Evo, hvala na ovom zaključku, na ovom pitanju, u stvari, beskrajna zahvalnost gradu Novom Sadu, koji je verovao od samog početka da ćemo mi napraviti veliku manifestaciju, napraviti brand manifestaciju, i to smo uspeli, tako da grad nas podržava od samog početka i izgurali smo tu priču, eto, postali smo stvarno jedna od najvažnijih modnih destinacija na svetu. Pokrajina takođe proteklih 4-5 godina se uključila u podršku. Naravno, ono što je meni bilo jako bitno, to je Pokrajinski sekretarijat za kulturu, a onda iza njih se uključuje Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam, iz prostog razloga što je Srbija Fashion Week kao manifestacija počela i da vraća ono što se u nju ulaže kroz popunjenost hotela, kroz restorane, kroz prodavnice. Svi ti gosti koji dolaze na Fashion Week, kao i na druge velike festivale u ovaj grad, troše ovde kad dođu u ovaj grad. Tako da, jako je lepa saradnja, dakle, i sa pokrajinom. Ja sam zadovoljna, evo, i ovog puta su bili i pokrajinski sekretar za privredu i turizam, gospodin Ivanišević, pokrajinska sekretarka za kulturu, Dragana Milošević, i svojim prisustvom su dali tu podršku. Tako da, evo, sad smo se vratili u živo, pa nastavljamo svi zajedno da radimo. Koliko se promenio Fashion Week od te prve godine kada je organizovan i kako ste se osjećali tada? Verovali ste, pretpostavljam, da ćete uspeti sve to da realizujete, a kako sada kada sve to već nekako ide glatko? Nikad ne ide glatko. Dobro, sada zbog ove situacije nikome ne ide glatko. Da, ne mislim zbog situacije sa pandemijom, nego uvek su neki izazovi ispred vas. Dakle, kada smo počinjali, bila je odluka da napravimo jedan od najvećih festivala u ovom delu Evrope, sa nekim krajnjim ciljem i strategijom da budemo jako bitna destinacija i tačka na modnoj mapi sveta. I sećam se tih samih početaka kada sam ja išla i razgovarala sa gradonačelnikom tadašnjim i sadašnjim Novog Sada i rekla mu, mi ćemo da napravimo manifestaciju koja će staviti Novi Sad na modnu mapu sveta. On je rekao, dobro, a vjerojatno je mislio, Bože, o čemu ona priča? Dobro. Tada je to bila ludost i hrabrost. Ali je uspeh manifestacije u stvari došao kroz moju potpunu rešenost da to i ostvarim. Naravno, to nije bilo tako čisto moje maštanje. Ja sam 20 godina se bavila modom, imala ozbiljne kontakte u Parizu. I često se tamo i družila sa ljudima iz sveta mode i boravila, tako da su mi svi pomogli. Dakle, ja kada sam formirala Srbija Fashion Week, ja sam zatražila otvorenu pomoć od direktora kuće Jean-Paul Gaultier, od Marsiliusa Jonesa, koji je vlasnik u to vreme jedna od najznačajnijih modnih televizija na svetu. Dakle, ja sam dobila podršku i putem te podrške su ljudi počeli da veruju da će se od toga napraviti nešto. Znate kako, kad vi dovedete jednu Anu Fendi na neki Fashion Week ili jednu Patriciju Gucci ili jednog Terry Muglera, moraju da vam veruju. Jer kada dođu najveća svetska imena, onda znači da je to nešto što je vredno pažnje. Tako da se brand gradio vrlo teško, naporno, ali vrlo razumno sa kontaktima koje sam ja već imala tada. Ali dobro, treba biti hrabar pa i potražiti pomoć. Mi često nekako ustuknemo kada treba da pitamo za sebe nešto. Ne, uvek treba tražiti pomoć. I uvek treba reći kada nešto ne znate. Dakle, to nije sramota. Sramota je raditi nešto glupo ili praviti se da nešto znate što ne znate, jer onda pravite greške užasne. Dakle, ja sam otvoreno svim mojim prijateljima zatražila pomoć, svim ovim o kojima sam malo prepričala. I svi su rekli, ok, tražila si pomoć, dobit ćeš pomoć, dolazimo svi za Novi Sad, podižimo manifestaciju, brandiramo je u svetu. I ona je zaista, ona je već posle neke 4 godine postala šesta najznačajnija nedelja mode Evrope, da bi posle 7 godina postala peta. A ako govorimo u svetskim okvirima, kada izađemo izvan Evrope, tada imate samo još 3 velika, to je New York Fashion Week, Tokyo Fashion Week i Peking Fashion Week. Tako da u top 10 smo svakako. Ali nakon te vaše rešenosti, nakon toga što ste potražili pomoć, nakon toga što se pomoć odazvala, opet je bilo sve na vama da vi to realizujete. Tako je. A mi znamo da jedan čovek, a pogotovo jedna žena, mada više jedna žena nego jedan čovek. Pre jedna žena nego jedan čovek. Ne može baš sve. Koliko su vas pratili, koliko vas je vaš tim pratio, koliko ste uspjeli da se uigrate svi? Da, zahvaljujući tom timu i tom entuzijazmu tih mladih ljudi, evo, samo da napravim jednu digresiju, Srbija Fashion Week je već posle svog trećeg izdanja imao preko 200 volontera. Dakle, to su sve studenti univerziteta iz Novog Sada, kojima je to stručna praksa i dan danas je, znači, tako radimo, i imao je 36 menadžera. I oni su svi
toliko verovali u ovaj projekat i toliko sebe dali i privatno i materijalno i emotivno da je to prosto moralo onda da uspe i to je velika sreća. Bez toga ne bi jedan čovjek, jedna žena mogla da napravi neku veliku priču. Pretpostavljam da ste sada ponosni na sebe. I ne samo sada, nego od početka. Pa, mogu reći da nisam. Jednostavno, ja sam tako se programirala da će to da se desi i to je meni očekivano sada, jer je toliko veliki rad uložen. Toliko ja se sećam prvih 3-4 godine, pa to nije bilo spavanja uopšte. Dakle, jako je teško bilo finansirati u startu ovaj festival, kada vi još nemate brend postavljen i pitanje je ko vam veruje, ko vam ne veruje i da se kome isplati da ulažu u taj brend. Dakle, tada, kad je najteže bilo, tada je iza projekta stao grad Novi Sad. I zato ja to uvek napominjem i uvek ću, dok god postoji Srbija Fashion Week, da nije bilo grada koji je prepoznao, ne bi bilo ni Srbija Fashion Weeka. Ali u svakom slučaju da nije bilo toliko entuzijastičnih, mladih ljudi koji sve ove godine radi na Srbija Fashion Week, opet ga ne bi bilo. Dakle, mora se na dva polja raditi i radilo se i paralelno na tom trećem, toj međunarodnoj podršci. Nekako, zaista nisam, evo sad razmišljam prvi put, niko mi nije postavio to pitanje, da li sam ponosna. Ne, nisam, zato što se to moralo desiti, zato što je to bila moja odluka da se desi i to smatram rezultatom svega toga što se radilo. Da, logično, ali opet svakako je to velika stvar. Ako se slažete da napravimo jednu malu digresiju, mode i lepota nekako uvek idu zajedno, a protekle nedelje u Novom Sadu otvoren je jedan kozmetički studio, zove se Royal Beauty, nalazi se u Pupinovoj palati, pa da vidimo šta on sve nudi. Ukoliko želite kraljevsku lepotu, imamo dobru vest za vas. U Novom Sadu je otvoren Royal Beauty Salon. U srcu grada, u Pupinovoj palati, na raspolaganju vam stoji stručno osoblje i najsavremenija laserska tehnologija za negu lica i tela. Vlasnica salona je Milena Mitraković, lekar specijalista radiologije, koja se uporedo bavi i estetskom medicinom. Ja sam jednostavno između radiologije i estetske medicine već 10 godina. Isto ovo, sve ovo radim i u Bernu već godinama, tako da za mene to nije novo. Ali volim novosadsko tržište, volim ove ljude, ovde je rado se vraćam i sve sam češće i duže u Novom Sadu. Posle Ciriha, Bazela, Berna, Ženeve, sad je otvoren i u Novom Sadu. Svi aparati se proizvode u Švajcarskoj, svi imaju FDA i CE sertifikat, što znači da je odobrena proizvodnja i distribucija svih aparata na teritoriji Amerike i Evrope. Zasnivaju se na laserskoj tehnologiji sa nekoliko talasnih dužina, isto tako radiofrekvenciji, mikrodermabrazi, mezoporaciji i veoma omiljenom u posljednje vreme ultrazvučnoj terapiji, odnosno fokusiranom ultrazvuku. U svetlu nedavnih događaja na našim prostorima, gde smo videli trajne posledice nestručnih kozmetičara i lažnih hirurga, vlasnica salona ističe da je stručnost kadra iznad svega. To je bitno za naše pacijente ili mušterije u salonu, a isto je to bitno i za nas koji ulažemo u aparate, jer znate šta najskuplje je u stvari neznanje i samim tim se kupuju aparati koji su suludo skupi, a koji nam ne daju efekte one koje mi želimo. Zato je potrebno poznavati materiju, tehnologiju i pružiti onda uslugu. Royal Beauty je zapravo švajcarski brend, nastao je pre 12 godina u Bazelu. Sada je zastupljen u čitavoj Švajcarskoj, gde postoji 28 salona. Vlasnik brenda je Boško Rakić, švajcarac srpskog porekla. Njegova namera je da, kako kaže, švajcarski zlatni standard nege i lepote postavi i u Srbiji. Lepota ko može svako sebi da priušti, međutim sad imamo i veliku fabriku u Švajcarskoj koju proizvodimo mašine, tako da trenutno kvalitet koji mi nudimo nema trenutno nigde da se kupi takav kvalitet mašina, tako da sve proizvodimo sami, imamo inženjere, tako da napredujemo svaki dan i gledamo da ulepšamo ljudi što više možemo. Imamo lasere, specifični laseri za dugotrajnu depilaciju dlaka i imamo kriolipolize mašine, sa tim možemo salo dugotrajno isto da skidamo, tako da imamo i drugih mašina koji proizvodimo, to je mala tajna, ne mogu sad
sve da vam ispričam, ali to će do godine da saznate šta će da bude na tržištu, tako da to je tek početak, šta će tek da bude još. Salon Royal Beauty nalazi se u Pupinovoj palati. Moto brenda je lepota koju svako može da priušti. Plastični hirurzi se vode parolom da je sada, kada nam je dostupna sva tehnologija, nepristojno biti ružan ili sa viškom kilograma. Mi možemo da dodamo da prava lepota dolazi iznutra, ali da je samo srećna žena zadovoljna i lepa. A znamo da svaka žena izlazi srećna iz kozmetičkog salona. Pogled na svet i menja se i svet oko tebe. Izaberi tog kojem će priča ići i kako će se završiti. Dok razgovor teče kao reka. Vini su u visine i svu lepotu hvataju u letu. Umori ka morava ili soko postpaid tarife. MTS, tvoj svet bez granica. Morite se u hotelu Fontana u srcu Vrnjačke banje. 036 612 153 i 036 200 060. Treće večere videli smo i reviju Suzane Perić, Karma, je li tako, koja je inspirisana Coco Chanel. Videli smo elegantne, glamurozne haljine. Da, Suzana Perić je otvorila to treće veče Srbija Fashion Weeka. To je kolekcija koju je ona prikazala na Sicilijanskoj nedelji mode. Ja, mi smo tamo bili pre tri nedelje svega. Kako je bilo tamo? Bilo je fantastično. Mi smo jedina zemlja koja je dobila svoj dan. Dakle, oni su želeli da predstave Srbiju kao modnu destinaciju i mi smo to želeli. I bilo je zaista čaro. Taormina je čaroban, drevni grad i to već samo po sebi govori o tome da vam ne treba scenografije, ni kulise, ni ništa. Bilo je lepo, dosta dobrih kontakata su napravili naši kreatori, interesovanje bajera, vlasnika nekih lanaca prodavnica tamo na Siciliji. Bilo je jako, jako lepo. Mi smo lepo predstavili i zemlju, i manifestaciju, i naš dizajn. I tako da je Suzana s tom kolekcijom bila na Sicilijanskoj nedelji mode, ali je doradila. Jedna trećina je bila te izvorne kolekcije, dve trećine su novi komadi i eto, naravno, dobila je tu čast da otvori taj revijski deo srpske mode na Srbiji Fashion Weeku. A sinoć je publika imala priliku da vidi i reviju Bate Spasojevića. Tako, on je zatvorio. On je zatvorio, to je bila neka kombinacija, tako, ja, roka, da, panka, svega. Da, ja juče, to je isto deo kolekcije sa Sicilijanske nedelje mode. I već prolazi ono, može kad je to bilo preksinoć, prolazi već njegova revija sam kraj, ja već vidim da je to kraj po broju modela. I kažem, pa da li je moguće da sad neće najbolje komade iz Sicilije da pokaže? I on pušta na kraju sa staklićima dve jakne. Ja kad poslije pitam, pa što samo dve? A on kaže, zašto sam sve prodao. Znači, dobro je krenulo. Lepo. Evo, možemo i da pogledamo kako je izgledala revija Bate Spasojevića. Oh,
Ja sam još uvijek pod utiskom, Sicilija je nešto zaista, da sam upravo pričao nešto zaista fantastično. Obišao sam Italiju, znači video taj severni deo, tako da kažem, Italije, i mnoge te neke svetske centre, Pariz, Rim, London i sve te neke gradove, ali Sicilija ima zaista nešto specifično u sebi, pogotovo grad Taormina, znači gde smo tamo imali svoj revide, taj dvorac San Marko ostavi snažan utisak, osjeća se toliko jedna lepota, jedna moć, jedna, skupoća, ali u to, taj neki šik, i to nešto što je skupo u vazduhu. Mislim, Italija je zaista samo po sebi toliko lepa, toliko ima toga, najveći procenat na kraju krajeva svetske baštine, kada pričamo umetnosti, je upravo u Italiji. Ali zaista, Taormina je nešto što je posebno specifično. Nije ni za džabe što je Dolce & Gabbana su tamo prvi svoj radnju otvorili upravo u Taormini, i da se vidi ta njihova inspiracija koja je velelepna, jaka, moćna. Ja mislim da ću se vratiti definitivno, da li ću pokazati ponovo kolekciju, ne znam, ali ovako u svojoj režiji ću otići sigurno da uživam. Da, sad smo upravo pričali, i vaše kolegi su primetili da je to upravo taj spoj onoga što ja uvek imam, znači jako, moderno, moćno, energija se osjeća jako dobra, a opet ima i to kolorita koji je upravo rađen
baš upravo za Siciliju, znajući da uopšte gde idem, ovo je dopunjeno, znači da kolekcija koja nije veći deo, kako da kažem, nije prikazan na Siciliji, nismo imali mogućnosti da ponesemo celu kolekciju, tako da ovde se ovo vidi i taj neki deo koji sam baš ja prepoznatljiv u smislu da ima tog nekog hard rock momenta, punk, chic, glamura, ali taj onaj prvi blok je baš vezan za Siciliju i tu inspiraciju. Naravno, muški deo, koji je jako bitan kada je moj rad u pitanju, kažem, prvi put je sad prikazan taj muški deo ovde u Novom Sadu, i kad se sve to sublimiše, dobila se jedna, zaista po meni, ja sam vrlo zadovoljena, jedna dobra kolekcija. Isto da kažem, čak nisam ni, malo sam i smanjio broj izlaza, bilo je još tu nekih interesantnih komada, ali drugom prilikom ćemo prikazati. Da. I ono što je nezaobilazno pitanje, pošto smo prošli kroz ovaj period pandemije, na neki način i dalje prolazimo kroz to, kako je vaše mišljenje, kako će to negde uticati na modnu industriju? Uticat će, mislim, već je uticala, ali ja mislim da je moda samo po sebi toliko jaka, kako kaže, kao grana, kada pričamo u svetu, tako da videli smo da su mahom svi svetski dizajneri zaista izbacili fantastične te neke i revije i osjeća se baš neka raskoš, kao neka renesansa posle nečeg što je potonuće, pa sad osjećamo neku renesansu. Tako se i sad kroz te neke nove kolekcije svetskih dizajnera, opet se vraćam Dolce & Gabbana, pa znam svi drugi, mnogi dizajneri koji su prikazali, Valentino i svi ostali, Fendi, osjeća se ta neka, kako da kažem, raskoš koja treba da podigne malo tog čoveka da, što da kaže, malo prodiše i tu se, znaš, kako da kažem, i vrti veliki novac kada pričamo o modi na svetskom nivou, tako da mislim da će i tekako da opstane. Samim tim, ako opstaje u svetu, i mi ćemo se i nekako izboriti sa celom pričom. Kod nas nije lako i nikad nije ni bilo, iskreno da kažem, lako kada je tekstilna industrija u pitanju, ali meni je bitno da postoji veliko interesovanje upravo za kada su novi komadi u pitanju, da se ljudi raspituju, da ljudi žele da nose i to je, kako da kažem, najveći uspeh za jednog dizajnera. Evo, čuli smo Batu Spasevića, da li je to tačno da mi sada proživljavamo tu modnu renesansu? Jeste, sve počinjemo iz početka. Dakle, stavili smo sve na nulu pre 2 godine i sad smo se resetovali. I krećemo, da. Danas je održana jedna konferencija, ali tako, o budućnosti mode. Šta je zaključeno? Ko su bili predavači, ko su bili gosti? Mnogo zaključaka je doneto. Vrlo je konstruktivna rasprava bila, što je uvek vrlo korisno kada je konferencija u pitanju. Konferencija je pod nazivom Design Future 2021. i sufinansirana je od Ministarstva kulture i informisanja Vlade Republike Srbije. Prvi panel je bio sa stranim panelistima, organizatorima velikih modnih manifestacija, dizajnerima, profesorima na akademijama u Evropi, a drugi je bio sa domaćim ekspertima. Ja sam učestvovala u drugom panelu sa domaćim ekspertima i mislim da je taj drugi panel doneo jako korisne zaključke. Naravno, te zaključke treba sada i realizovati i to je neki posao koji mene očekuje u narednoj nedelji već da pokrenem. Šta, jel možemo da čujemo ili to ostaje tajna? Ne, možete. Dakle, donet je zaključak da izumire zanatstvo, što je već i poznato. Da nema kvalitetnih, sem starih baka možda koji još znaju da vezu, heklaju i štrikaju ručno, da mladih nema koji su obučeni za to. A ako Srbija želi da zaista bude modni brend, da srpska moda bude brend u svetu i da nastavimo sve ovo što smo otpočeli pre 10 godina, a to je pokazivanje i ukazivanje svetu na srpsku modu, mi moramo ići sa nečim što je naše. Dakle, moramo biti autentični. Što znači brand label Made in Serbia? Znači, moramo biti prepoznatljivi. Da kada neko pročita Made in Serbia, zna da šta da očekuje. Mi možemo se brandiramo upravo nekim našim kulturnim nasljeđem. E, da bi to kulturno nasljeđe pokazali na pravi način, moramo da se vratimo tom zanatstvu, tom finom zanatstvu. Je li nam fali krojača? Fali nam svega. Fali nam modelara, fali nam krojača, fali nam kvalitetnih šivača, fali nam svih onih koji su, kao što sam rekla malo pre, ručno znali da odrade neke unikatne stvari. I došli smo do zaključka da bi trebalo formirati jedan inkubator
koji će mlade edukovati upravo svemu ovome što trenutno ne mogu da uče ni na jednoj akademiji, ni na jednom fakultetu, ni jednoj školi. Znači, potreban je jedan inkubator gde će oni steći te veštine i ta znanja koje će onda implementirati u moderni dizajn i onda ćemo moći zaista da napravimo taj brand label Made in Serbia. Pa zar ne postoje neke škole za dizajn? Postoje, ali se ne bave ovim. Ne bave se starim zanatima. Bave se, otišli smo svi u digitalne formate, otišli smo u nove tehnologije. Dakle, što je vrlo korisno. Ali ne bave se u školama i na fakultetima tim kraft zanimanjima. Znači, ne bave se svim onim što može da vas izdvoji na međunarodnoj areni, na međunarodnom terenu. Što će nas učiniti autentično. Tako je. To je jako, jako važno kada želite da izgradite brand label. Vi kad vidite cipele Made in Italy, onda znate da, aha, to je jako lep dizajn, to je jako udobno i to je jako kvalitetna koža. Znate, tačno znate šta da očekujete. E, kada plasirate modni dizajn ove zemlje u inostranstvu, oni moraju da znaju šta da očekuju. Da bi bili različiti i da bi nas prepoznavali, moramo da se vratimo tim kraft zanatima. Pa kako će izgledati, kako će se prosto ovaplutiti taj inkubator o kojem pričate? Hoće li to biti neka škola, hoće li to biti... To treba da bude škola, da. To treba da budu neki master klasovi i neki workshopovi koji će se periodično održavati. Da bi se došlo do toga, mnogo preduslova mora da se ispuni. E, sada treba neko da se bori za to, da se ispune ti preduslovi, da bi se našao prostor u kome će to da se radi, da li u Beogradu ili u Novom Sadu, naravno, ja uvijek preferiram to bude u Novom Sadu, da se nađu kvalitetni predavači, mi ih već imamo iz inostranstva, da se nađu osobe koje će preneti to kraft znanje na mlade ljude, i njih ima u Srbiji još uvek, to su već stariji ljudi, ali ih još uvek ima i organizovati će to sve. Ali osnova je, i ono što sam ja dobila zadatak od dekana profesora Akademija po Srbiji danas na ovoj konferenciji, jeste da nađem prostor. Da vidimo sa gradom, Novim Sadom ili Beogradom, da se napravi master klasovi, da se napravi jedan takav inkubator. Dobro, ja sam sigurna da ako vi budete bili rešeni, da ćete vi to i ostvariti, je li tako? Da, pa mislim, to je na korist, zaista, to je na korist svima. To je na korist zemlji pre svega, a onda naravno i da sve ovo što smo pokrenuli, ovu lavinu koju smo mi pokrenuli pre 10 godina, da se ona sad valorizuje na pravi način. E sad, kada smo pričali, kada smo pomenuli, to je kad ste vi pomenuli da je Bata Spasović prodao većinu komada iz svoje kolekcije, kako uopšte ljudi iz Srbije doživljavaju domaće dizajnere i koliko oni uopšte znaju koliko taj komad, da li je skup ili nije skup? Koliko mi mislimo da je to nešto nedostižno? Da, ja ne znam zašto je stvarno negde uvreženo mišljenje da su naši dizajneri jako skupi. Što nije tačno, zaista nije tačno. Bata Spasović je jedan od najprodavanijih modnih kreatora u našoj zemlji. Suzana Perić također mi je rekla da je jako zadovoljno prodajom. Marija Šabić fantastično prodaje. Dakle, nisu njihove cene toliko visoke. Evo, pa reći ću vam red veličina. Vi možete kupiti jedan dobar komad garderobe srpskog dizajnera po ceni, recimo, jednog dobrog komada u nekim od ovih lanaca, kao što je Zara. Znači, to je stvarno pristupačno. Apsolutno pristupačno. I dobar je potez grada Beograda. Da u galeriji je otvorena radnja, ali tako? Tako je, oni su besplatno dali srpskim dizajnerima prostor. Srpski dizajneri tamo pokrivaju samo troškove, naravno, zaposlenih, struje i onih osnovnih režijskih troškova. Potpuno im je besplatan prostor i vrlo su zadovoljni. Krenuli su lepo da prodaju. Eto, to su pravi koraci. To su pravi koraci. Da im damo taj vetar u leđa. I da ljudi vide koje su njihove cene. I zaista, evo, stvarno se čuje sa gotovo svima koji tamo imaju svoje prodajno mesto. Kažu da lepo ide. A da, možda je ljudima bio potreban neki prostor gde mogu zbirno da nađu komade svih dizajnera, a ne da su raštrkani na sve strane po Novom Sadu i Beogradu. I drugo, većina od njih ima showroomove, nema klasične prodavnice. Dakle, morate se najaviti pa otići u njihov showroom i onda je to možda jednostavnije otići u neki veliki tržni centar i kupiti neki brand koji je već konglomerat svetski, ali ovo je učinilo pristupačnije, njihov dizajn je učinilo pristupačnijim zaista njihovim klijentima, kupcima i ove reakcije su stvarno za sada odlične.
Ono što nismo pomenuli jeste da je potpisano puno protokola o saradnji i nacionalnih saveta, a i modnih dizajnera sa nekim drugim stranim zemljama, je li tako? Sa 8 evropskih zemalja, je li tako, ako se ne varam? Srbija Fashion Week je u stvari u proteklih 10 godina potpisao 34 ugovora sa 34 Fashion Weeka u svetu. Tako da smo, evo da krenemo od Erika, pošto je bio tu Rozete na Srbija Fashion Weeku, sada imao je reviju ponedeljak. On je predsjednik, inače, Los Angeles Fashion Weeka, New York Fashion Weeka i Miami Film Weeka. Potpisali se to pre nekih 6-7 godina. Ekskluzivni ugovor o zastupanju ova tri Fashion Weeka za cijelu teritoriju Istočne Evrope. Što znači praktično da bilo ko iz Ukrajine, Rusije, Mađarske, Grčke, ko želi na New York, LA, Miami, moraći preko Srbije. Dakle, mi od toga nemamo korist materijalnu, ali od toga imamo onu nematerijalnu koja je često značajnija, a to je ozbiljno pozicioniranje i uticaj u svetu mode. Potpisani su ugovori sa nekoliko kineskih fashion weekova, sa nekoliko ruskih fashion weekova, naravno Pariz, Milano, sve ovo po Evropi, jako puno potpisanih ugovora u Evropi. Sad smo bili, Bata Spasojević je odabran od strane Srbija Fashion Weeka da nas predstavlja na Stockholm Fashion Weeku, prošle nedelje smo bili tamo. Dakle, puno fashion weekova i na tim fashion weekovima naši kreatori besplatno mogu da učestvuju, što je fantastično. To je, zamislite kad je kotizacija za jedan veliki kakav je Los Angeles Fashion Week, kreće se od 20 do 50 hiljada dolara. Ili za jedan San Petersburg Fashion Week gde se kreće od 15 do 20 hiljada eura, kada oni to imaju gratis. To su veliki uspesi Srpske nedelje mode. Dobro, to su uspesi za one početnike koji su možda na Serbia Fashion Weeku u proteklih godina prvi put predstavili svoje kolekcije. Šta njima znači taj Serbia Fashion Week? Ne, to su uspesi za one koji već ozbiljno rade. To ovi, ali kažem da pored toga ste vi pomogli i ostalim. Pored toga mi imamo tu platformu za mlade. Imamo dva takmičenja godišnje. To je za mlade dizajnere i studente modnog dizajna. I uvek troje pobednika po jednom konkursu i troje po drugom dobiju besplatno pisto Srbije Fashion Weeka da pokažu to što su uradili i to puno znači. Znači, kad ste tek svršeni diplomirani modni dizajner i dobijete pistu besplatno, celu produkciju, ceo PR aparat oko sebe i to ne domaći nego veliki inostrani PR aparat, to vam je apsolutno kao kometa u kosmos. Dosta njih je zaista pod Srbije Fashion Weeka počeo da oblači velike svetske zvezde. Evo recimo Marta Miljanić i Lady Gaga oblačila. Bi stvarno taj vetar u leđa mladim dizajnerima daje Srbija Fashion Week time što radi te konkurse i promoviše ih na najbolji mogući način. Ali naravno opet vodimo računa da oni gde vidimo potencijal, da zaista postoji, da oni budu oni koji će biti predstavljeni, jer se oni predstavljaju pred takvim ekspertima koji nemaju, pardona, apsolutno, da vam kažu pa dobro, bit će bolje, ne, ovo ne valja, ne treba se baviš modom. Tako da je i naša odgovornost jako velika. A dobro, jeste taj potencijal vidi odmah ili vi njima kažete ok, ovo treba da se koriguje, ovo može ili je sve, ili je fantastično ili nije? Ne, odmah se vidi da li neko ima potencijal, to se vidi, na kome može da se radi. I da li neko apsolutno ne treba time da se bavi. Dakle, to se odmah vidi. Naravno, puno dizajnera srpskih je imalo pomoć, ogromnu pomoć od stranih eksperata tokom ovih godina, koji su dolazili na Srbija Fashion Week, odlazili u njihove atelje, učili ih kako treba da rade i razmišljaju, kako treba da dovrše komad, kako da se igraju sa detaljima. Dakle, oni su prošli besplatnu obuku, fantastično, mnogi srpski dizajneri. I na tome sam izuzetno ponosna što sam nekako ubedila te strane eksperte da to besplatno potpuno rade i da se vide rezultati. Ali i oni su rekli da, na ovom dizajneru vredi da radimo, ne zna mnogo, ali ima ozbiljan potencijal da nauči. A na ovom, recimo, u Svetlana se ne bavi još imutu. Jer vi kažete onda? Ne, nikad ne kažem tako. Nego kako kažete? Nikad ne kažem tako, nego oni koji imaju potencijal i kojima smo pomagali, i dalje ćemo pomagati, naravno, kažem gde greše, a oni za koje se smatra da treba da menjaju profesiju, kažem im, to nije najbolje, mnogo još moraš da učiš, još možda da se doedukuješ, možda ti treba još neki kursevi dodati pored fakulteta, razmisli o svojoj budućnosti.
i tu završimo prilike. Dobro, to je onako dovoljno jasno, diplomatski, ali dovoljno jasno. Šta je planirano dalje? Ne znamo kakvi će nas okolnosti dočekati nakon ove jeseni, ali nadamo se nekako da će situacija sa koronom biti sve bolja. Kada nas očekuje naredni Serbia Fashion Week? E sad ovako, s izuzetnim ponosom mogu da ekskluzivno kažem da su datumi, evo, pre tri dana definisani. Naravno, Serbia Fashion Week je sledeće godine deo Evropske predstavnice kulture i fondacija je i Serbia Fashion Week, usaglasili smo te datume, tako da će biti od 26. do 30. aprila, od čega su 29. i 30. april, ja uvek volim da kažem u kineskoj četvrti, i u okviru su Evropske predstavnice kulture. Da, ta titula je prebačena za narednu godinu. Nažalost, da li dobro. Dobro, imali smo više vremena da se spremimo bolje. I da tu godinu... Tako da, eto, to je ono što nas čeka sledeće. Uveliko se već radi na tome. Proteklih pet godina sam ja radila na tom projektu EPK iz Srbije Fashion Weeka, ali hoću da kažem, na realizaciji smo otpočeli rad pre neke dve nedelje, tri, za tu narednu godinu. Pored toga nas očekuje dosta gostovanja. Otvorili su se i drugi Fashion Week, otvaraju se sada i drugi Fashion Weekovi u svetu, tako da mislim da ćemo na nekoliko azijskih Fashion Weekova umeđu vremenu do sledećeg Srbije Fashion Weeka putovati sa srpskim dizajnerima i vidjet ćemo. Eto, u februaru smo dobili otvoren poziv za San Remo, dakle tokom festivala muzičkog San Remo, paralelno se odvija i San Remo Fashion Week. Posle ove Sicilije smo dobili otvoren poziv da imamo ponovo Dan Srbije, tako da ćemo... A to je velika čast. To verovatno nećemo propustiti, da, to je u februaru. I trebalo bi do Singapura i Vijetnama da se ode na Fashion Weekove sa srpskim modnim kreatorima. Znači, daleke destinacije. Daleke, da. Pa Azija je uzela primat kad govorimo o finansijskom aspektu mode. Definitivno. A očekuje se u narednih 5 do 6 godina da će to biti Afrika. Tako da polako gradimo sada i partnerstva, prelazimo na afrički kontinent na vreme. I svaka čast na tome i svaka čast na ovom završenom Serbia Fashion Weeku. Ja sam sigurna da ste vi puni utisak i da ste jako umorni, ali evo za kraj, ali imate nešto da poručite našim gledaocima? Pa imam da poručim, imam da se zahvalim pre svega Novosađanima koji vole ovu manifestaciju, koji je podržavaju od samog početka, koji su i sad pokazali koliko je vole i koliko im je nedostajalo. I ono, kao predsjednik Serbia Fashion Weeka mogu da poručim da ću se ja i dalje boriti kao i do sada i da ćemo biti sve bolji i bolji i nadam se na zadovoljstvo svih naših sugrađana, jer pre svega, iznad svega, mislim da je to već opšte poznato, ja sam lokal patriota i beskrajno volim svoj grad. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vam. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Nadam se da ste uživali. Mi se vidimo ponovo sledeće nedelje. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.